4 kg tirar mig på minuten. Jag går mamma. Jag måste ge krak. Det var en poddkamera jag ser. Nu har vi två marken. Nu har man život. Idemo. Jobu. Ovo se sve snima. Majket. Nemoj mi to, mili. Ajde. A što ne ugasiš ovu gore, ovu kurac ovaj? Monitor ugasi, jebe nas. Ovo gore svjetlo. To nema nikakve funkcije, ja ne vidim. Nemoj monitor, neka monitor, nemoj gledati monitor. Kaži se. Čuti kad ja pričam. Čuti jebote. Sad će me roca naravno uživo to. Sad će nešto uživo. Sad će mi uživo, to će biti. Ne, ne, bilo je uživo. Je li bilo? Jest. Ajde. Možemo li izjeđo? Vrate, ovo je sjecije. Tu montiramo to. Pala lupa, sunce mu jebem kabalo. Samo treba lupat, bole. To je prava emisija. Nema bez lupanja ništa. Ajde. Sam žare proja. E, to će biti sljedeća. Jebem. Kako šička sviraš, Bog te jebu. To te briga, sviraš. Sad ide u pola emisija. Znaš, avlije i sinoć sam pola kafane popio. Vidite, kako ti mene pitaš ima kako ti je prio čaja, ono bi u prošloj emisiji. Ja se izgubi, ja diže ovo. Ja boli te k***a, nagni ekstrimun. Odbije kako čaj u moje neba. Živl, živl. Prošle bi se bilo. Poslije što je on pjevao ovaj... Nije. Jesi, mili. A jebe. Dobro, pa jebe. Pusti se ja, ja odo pišem sve. Ja volim da sve bile. Od UVC. Ja volim da sve bile jebe. Imate još dvije pjesme i kraj. Dobro, ođo. Znači, pa sa srpske godine ništa. Slučaj srpske nove godine nemamo ništa pogodljeno. Niste brale, pust da odmorim, mili brat. Ne, slušaj znači, ti ovako, da se, stara. Da se, ti, ne, znaš kako, začekaj da ti govorim. Ajde. Začekaj, sjedi tu, kućeš. Da pišem. Ideš na operaciju, taj polip da središ. Pa ideš i ti onda. Ako ću, ako ja trebam, ja ne trebam, ja sam bio kod čeka. Ja trebam. Pa onda idi. Ja treba. Pa onda ja sam trebao davno, ali srpske nove godine, sve čekam znači, ovo, ono... Do 1. februara. Sve čekam ovo, ono, piše mater, ne. Sve čekaj, pize, mater, čekaj. Ej, jebik. A če sam ja u svemu ovome? Neka, sam vi nosite tamo i... Nemojte mi pišiti tu ide, zumbira me. Bježi. Jebem te u... Može! Ne ti. Ne ti. Ti je drži u ruci. Drži u ruci, usnu jebem ti, nedlju ću ut. I bilo je kola na početku. Zanimljivo. Ne mora vezano, ne mora što si rekao za dječaka. Ma bilo će, bilo će. Na svijetu. Ti pričaj. Čekaj jebem ti sunce. Znam pa što tu... Reci za ono kad je malog onog milo djevojčicu rekao dobar dječak. Šta? To može. Nemoj to, nemoj. Ne, neću spomenuti ko je, ne znam ko je. Šta? Ne znam. Slušat će on jebo ta lijepo pičku, reće mi... Idemo, neće, gdje će slušat, neće skonto nemo. Malo čaja. Malo čaja. Čajka, čajka. Samo da vidimo ovdje. Znaš ti šta, zašto ovo nadjelo je na mene? Pa da uvijek ja ledeno pio jedan. Led, ledeni. Šta je radio prije muđike, vucao šerpe po selu. Daj, to stolce malo pio. Daj, belen. Da dođe Roki. A, dobro, fermek sam, bo, te jebe. Dok prva relacija bude, nosimo to. To, to, jel ti sulj maš u mene? Da, sulj maš. Drugi, sa, sa. Jebot, ja mater se mi majica. Pa seljak, vidiš kako mene crni, majke, ti vucoš herpe po selu. Ajde. Presti sa za mene pa neću, šta se jebe se me. Kako pričaš tako? Najbolje bi bilo kad ja bi se potukli. Ja sam i vucoš tako. Najbolje bi bilo kad bi se potukli. Znači, Monti rekla, ne moj mi rigat sot. Dve pjesme su bile. Smijemo li se pako malo po šaketa? A? Po šaketa. Smijet, pobiće se slobodno. Sad ti meni privaci, e on je kaže kod svog brata strica, a ja sam mucao džubor. Hoćemo na sponzora, ono ili nećemo, a? Zoki. Poštovani gledalci, bio je to generalni sponzor moje emisije kompanija Zdravi i Lepi. Jednostavno rečeno da biste u materinu. Evo ide neki. Dje? Jesi ugačio sad je? Gledaj da se vratiš kad se ispišaš. Pa hoću, brazor. Srpsku novu evo takru. Ja ću sam drugu, druga ide 9. A sad ide još jedna emisija. Sad je druga emisija, da. Aj ti u k***ati. Pa vi ste mi teške mace. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što smo vam spremili za večeras. Neka vam je sretna nova 2011. U p***u mater. Vrati. Vrati.